Kada već želiš da pričaš, progovori. Ako smatraš da imaš nešto reći, saberi se i, molim te, pokušaj da kažeš korisne reči. U vremenu ludom, lude nisu lude. Mnogo napora do sitnih ciljeva. Od blata suncem što život posta, na kraju prašina osta. Lepe reči treba da bude, da spaja ljude. Dobre, nove uvek, nikad dosta.